Kako se ti zoveš i čime se ti baviš? Zovem se Predrag Paravinja i treniram odbojku. Predraže, zašto odbojka? Odbojka mi je nešto nasledno od mojih roditelja i tata mi se bavi odbojkom i brat i stric i cela porodica, prilike. Pa i ti? Pa i ja. Jesi imao do sada neke utakmice važne na kojima ste učestvovali? Imali smo, ali pošto je odbojka sport za starije malo, tek sam od ove godine tek počeo da dobijem te neke važnije utakmice. Da li si možda planirao i ozbiljno, profesionalno da se baviš odbojkom u budući? Pa možda, svakako sam stavio u obzir to. Šta je tebi, da u stvari, da li si imao na početku neke teške trenutke da si možda planirao i da batališ odbojku i da se posvetiš nečemu drugom? Pa nisam imao takvih, nisam imao takvih slučajeva. Pored odbojke, što voliš još da radiš? Čime voliš da se baviš? Pa, volim da čitam knjige. Mislim, ne volim ja toliko baš da čitam knjige, nego samo neke prilike koje mi zanimaju. Da se vratimo sad na odbojku, ali savjetuješ svojim prijateljima da se bave nekim sportom? Pa, savjetujem naravno, ali nije na meni da im ja savjetujem, to je na njima da odluče. Prvi put je naše mače srelo pravog, živog miša. Pa od straha vrišti, plače, niko jadnog da ga stiša. Teško meni, kakva zverka, užas jedan, zlo. Oči brown, brci grao, jao, jao, ko je to? Miš je zbunjen, samo stao. I štucnuo, i mucnuo. Jadan miš. U nesvest je malo pao, pa se brzo pridigao. I mače tu u brk pravo, zapišta od svog kota. Iš! Pobegli su oba dvoje. I od straha, i od čuda. Bežali su preko mora, preko reka, preko brda. Srušili su usput lava, prevrnuli tramvaj stari. Stali na žulj jednom tigru. Pregazili 7 krava, 8 foka i pingvina. 90 limuzina. I još 200 drugih stvari. Bežali su 10 dana, sve plašili, sve gazili, jezike su isplazili. A onda im neko reku, o gluposti, o sramote, mače jede samo mlijeko i piškote. Ja sam Nevena Despot i volim da pišem pesme, da slikam i da glumim. Sve to voliš da radiš? Da. I kako postižeš sve to? Pa jednostavno, ako nešto volite, to je lako da se odradi. I imam vremena za sve. Koje su tvoje teme za slikanje? Šta voliš da crtaš? Zavisi kako kada. Uvek kada samo mi dođe inspiracija i nacrtam to. Najviše volim da crtam sa olovkom. Si bila možda do sada na nekim takmičenjima? Da, predstavljala sam ove godine našu školu na likovnoj koloniji u Starim Banovcima. Onda zatim sam osvojila u 5. razredu 1. mesto za najbolji rad Sveti Sava na školskom nivou. A za pesme u 6. razredu sam osvojila također 1. mesto za Svetog Savu. I ove godine za slepe i slabovide na međuokružnom takmičenju sam osvojila 2. mesto. Od svih tih nagrada koje si sada nama ovdje nabrojala, koja ti je nekako najdraža ili posebna? Ovo za slepe i slabovide. Zbog čega? Pa zato što sam se baš potrudila i dala sam svoj maksimum. Volim i da glumim. Idem, ovdje se otvorila škola glume i idem. Planiraš možda da budeš jednog dana profesionalna, ozbiljna glumica? Da. Planiram da se bavim umetnošću. Da budeš umetnik? Da. A od svih tih stvari koje si nama nabrojala danas, kada bi morala da biraš da se baviš samo jednim, šta bi ti izabrala? Ne znam, sve mi je podjednako drago. Lukašine, kojim sportom se ti baviš? Fudbal. Koliko dugo se baviš ovim sportom i šta je tebe privuklo da se baviš fudbalom?
Pa volim fudbal i zato što neću glupo me da bude na kompjuter i on se te da se bavi. Šta te najviše privuklo kod fudbala i na koga si se ugledao pa si postao fudbaler? Na brata. Ispričaj nam nešto tamo. Pa... Prvi on počeo da se bavi, da, stariji. Da, dve godine. Stariji vidio sam zato što on igrao u utakmici, meni je bilo zanimljivo, jako mi je bilo zanimljivo i onda sam ja pitao tato mogu da igram i on mi je dozvolio, onda sam ja krenuo. Znači i oni te podržavaju da budeš fudbaler. A koji je tvoj cilj jednog dana kad porasteš, kad budeš velik? Pa da budem veliki fudbaler. Dobar fudbaler. Kao na primjer? Ronaldo. I moj brat. Kako se zoveš ti i čime se ti baviš? Zovem se Milica Lemajić i bavim se pravljanjem stripova. Milice, zašto si se odlučila za stripove? Šta te je privuklo? Pa ja u stvari ne volim da crtam, ali stripovi nekako sam gledala od drugih kako to rade i učinilo mi se zanimljivije i onda sam ja to počela. Reci mi šta si to napravila tu, šta imamo tu? Ovo sam napravila za konkurs. Možeš da okreneš prema da. Nama. To je za srećan i dugovečan život, za bebe, za majčino mleko na opštinskom nivou. I jesi dobila neku nagradicu? Da, osvojila sam prvo mesto na opštinskom nivou. I to je jedino takmičenje trenutno na kojem si ti učestvovala? Ne, učestvovala sam na međunarodnom konkursu i tu sam osvojila nagradu. Međutim, to je kod nastavnika, taj rad. Hoćeš li se i u buduće baviti stripovima? Pa, samo u svoje slobodno vreme. Marko, čime se ti baviš? Karateom. Koliko dugo se baviš karateom i šta je tebe privuklo da se baviš tim sportom? Treniram već godinu dana i privuklo me zato što je moj brat trenirao, pa sam ja krenuo i to. Šta je tvoj cilj? Pa da ostvarim dobre rezultate i da dobijem puno medalja na takmičenjima. Koji si pojas? Crveni. To je treći pojas u karate. I lepo mi je na treninzima i volim da idem na treninge. Jel imaš puno drugara na treninzima? Imam dosta. Imam iz drugih škola, imam iz ove. I lepo treniramo i lepo mi je tamo. Kako se zoveš? Bisenija. Bisenija, čime se baviš ti? Gimnastikom. Kada si počela da se baviš gimnastikom i šta te je privuklo tu? Pa, sestra me je naterala da probam i kad sam probala, svidlo mi se pa... I onda sam nastavila da idem dalje, ali ne znam od kada treniram, niti koliko. Dobro, a šta je tvoj neki san kad porasteš? Šta ćeš onda da budeš? Ne znam. Da bi voljela da budeš neka uspešna gimnastičarka? Da. Gledali ste emisiju Šta ja znam? Drugari, vidimo se i sledeće nedelje.